eto dragi naši, otvaramo novi vlog. Bili šetnji do Lurske, idemo dogovarat svadbu našu. Eto. Idemo na dogovor sa župnikom. Da, dogovor sa župnikom, sve što nam treba, kako to misli izgledat. Što se tiče onoga što smo jutro pričali, da, većinu ću snositi ja, troškova, mislim, bit će moji svirači, moji snimatelji, moj fotograf, oni će to sve lijepo odraditi, bit će uzanika, lista uzanika je zatvorena, tako da, eto. Idemo probat to sve dogovorit kako bi trebalo, kako spada i ne znam, malo smo umorni, peklo nas jedan malo sunce, ali dobro. Mi je nešto koljeno znači. Baš ono otiđe kada su mi koljena privezena utegom. Baš čudno neku bol osjeća. A čuj. Valjda od ovog vremena pa. Čuj, što si starija. Ne, to je tak. Veliki je pritisak iz zraka, mislim da je to. Aha, može biti to, da. Da, da. Eto, sad smo doma bili kod mene, pa sam supruzi malo pokazivao svoju svetu priču i mog svećenika s kojim sam ja imao čast odrastat. I da vam budem iskren, malo onak realnije, da, fali mi, jer eto, možda bi njega izvao da nas on vjenča, jer on mi je bio ko drugi otac, ono, kao po katoličkoj naravi, sve smo se razumjeli, sve smo se mogli dogovoriti i to sve. Pa ja da vam budem iskren, u svojoj župi baš nisam imao, pa bio je jedan, ali ne znam gdje je on, on je otišao prije par godina putevima Sinja. I tako da, ono, eto, moja supruga nosi stiklo papire koje... Da. Čekaj. Ona vam je ko direktorica. Ko je, a ja kišem ko magarac. Ko iz porezne uprave. Daj, ne zedaj. Evo ga. Inspektor. Ajmo, svi koji ste tajili dugove, dižemo knjige, papire, sve. Inspektorica, buduća Mikita, će to da riješi odmah. Ha, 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 ja. A inspektor Mikita piše kazne. Je. Eto. Tako da... Kaj? Ili od sunca spaljena trava ili od pokoša na svježi kamutopis. Išemo to vanje. Da. Istina, da. Ali ne znam zašto im pokupe travu već kad pokose, pa to im je čas posao. Ali ja mislim da je spaljena od sunca, baš se vidi tako. Pa da, osuši se i... Eto. Sutra je VGZG. Da, sutra idemo po onaj poklon paket. Mi smo se danas bili malo frknuli. Ali nećemo brisati video, budemo ga ipak objavili. Nije to neka velika ogrebotina. Da. Tako, onda popodne ćemo imati opet pak drugi vlog, jer
ide se nastavak sa centra Goljakom, tako da znači u 6:30 imamo sutra jedve s malim. Da. Da, sutra imamo vježbe u 6:30. Odnosno 18:30, jer mislim 6:30 ujutro. Da. Pa čuj. Čak kaže meni i odgovara taj termin. Tako da... Već se počela? Uče mi je, šansa sad. O Bože. Sad ne izgubiš dokumentaciju. Neću tu je unutra sve. I kako ćete onda registrirat na sebe? Ha? Je li ljubav moja? Neću se ništa, tu je sve. Pa dobro. Joj, šta je stvarno, ljudi moji. Vidiš, ja nijemo kontrolu sa drugim. Joj, da, stvarno. 11:09. A ti moraš danas vidjet kao ti Bože Darović. A mislim da... Ipak mislim da je to meni već počelo. Pa ne znam, gle, kad smo se zamarali sa pitarijama i glupostima. Da, moram sad pridaviti. Da. Ali najbolje sutra ujutru da nas zovem da danas po koliko radi fizioterapija. Mi se da... Mi se zamaramo sa budalama iz kuće i ovo i ono. Nema više smisla to. Jeste? Šta? Pa kamenčiš mi u kuru. Ovaj, kako se, kak se zove, sve što se treba rješavati, nek lijepo pokucaj na vrate. A mi ćemo službeno. Nećemo više. Ne, pa neću, neću. Ne, samo kažem ono. Zato postoje vrata. Zato postoje vrata, da mi lijepo pokucamo. Da se pokuca predsjedniku na vrata. I kažemo što nas ometa u životu u našem gradu. Da. I on mora da zaštiti osobu sa invaliditetom. I to je to. Tako da, eto, mi se pomalo približavamo našem odredištu, što bi rekla moja supruga. I to je to. Da, tako je. Da. Kaj je danas? Sedmi? Šesti? Peti. O Isuse. 5:09 je danas. A, Bog me si. Ti se malo izgubio u datumima. Da, Boga mi. Jesam, Boga mi jesam. Priznajem. Hoćemo ući tu, pa ćemo... Pa ćemo okolo kere. Kere, da. Kere, kere. Evo, mi smo u dvorištu moje župe i samostana. I vidimo se poslije. U idućem, da. Završnom videu. Tako je. Evo ljudi, da vam sad najavimo. Mi smo gotovi. Samo smo predali papire, malo porazgovarali, provjerili još od supruga podatke što treba i gotovo. Da. I sve imao napisan, napisano u matici krštenih i to je rješeno. Da. Bilo za... I došao naš Franta kojeg ste mogli vidjeti. Ali župnik, meni da bi nas mogao gvardijano vidjet će
ovoga šta će da će snimati. On rekao je da će nas nazvati i točno da se dogovorimo sve, di, kako, što, kada. I eto, ja navijam. A vidjet ćemo, kažem. Ja navijam za Franta. Ranije, znam, ali ako ste se tako već ranije dogovorili, ne mogu. Ako su već sa ovim prijašnjim mladencima imali i... Pomaknu misl. Već dogovori sve, onda se pa nek nama pomakne i dobro. Ništa. E, ja, može pomaknuti, ali mislim da, da ne dobro. Može, jer je ona predana je prijamnica elektrinska. Pa dobro, mumu misli, je. Makar ja bi volio, ono, baš bi mi bilo fora. Baš bi mi bilo fora, da. Stvarno. Eto, eto, ljudeki. Radimo punom parom. Evo, sve se polako rješava. Da. Juče smo išli vidjeti prstene. Da. Gospođa je rekla da do kraja ovog tjedna bi trebali naručiti. Jer to ipak treba iz... oni šalju ten za život, po mjeri. Tako da su zlatarni samo uzorci prstena koji će biti. Da. Tako da ćemo vjerojatno sutra ići. Da, sutra ćemo ići. I to sve. Mislim, ukoliko ti sutra sve mirovi? Da, osmi dolazi. A mislim, trebalo bi. Sam da, pude mi za... 8, 9 i oponiljak 8 i ne, ide sutra van. Tako da, eto ljudeki, moji dragi, drago mi je da nas pratite i to sve. Pazi, crveno je. Ma daj. Da se ne bi auto pomakati. A šta je sad onda ako, ako je crveno? Pa bilo je. Eto ljudi, ajde ljube. Ajde ljube. Cepaj. Idem. E? A, e? Ah, nema te vidim. Najbolje. Kako ja budem pati na prvi, niste vidi pijetovi? Pa da, pijetovi. No da, mi smo već vjenčani. Pa dobro, onda ti mi je žena. Ja ne živim. Evo, pored tebe sjedi. A dobar nije. Veš mi veli, ne može ti kaže dva puta. Da, da. Je, je. Ne. A to smo i mogli skenirati posle mailom. Mogu sam. Čega, uzela oba dva lista? Da, moja, moje su sve dokumenti i oba dva. Ona zelena da smo slobodni oba dvoje. Da. I sad kad odemo u crkvu pred... Kad odemo u crkvu pred opa dobro i ovo smo riješili i ovaj semafor sad sam samo čekao mi supruga obavijestit ću i ideš prek crvenog ali tak ljube šta? Nekad vidim sve oko sebe, a nekad ono, već mi je ove vrućine polako navrkla. Polako, ljubim, polako. I da, još nam je ostala kupnja prstena.
buket je već dogovoren, samo čekamo da se izradi. I još dogovorit sa naknadno sa časnom ili šta, kako će se okiti, da će li se okiti šta. I to, i gotovo. Nama je od kupnje ostalo još ti prsteni. Haljina je kupina, to je Svetljiva nabavila. Da. Odnosno kupila. A još od cipele ostalo, to ne može Svetljiva kupiti, to moramo mi, ja, to moram ja probati, jer to... A ja inače, opće poznato da jako teško nalazim broj. Mislim, nije problem u broju, nego je problem u tome što moram paziti kako se kopče ili vežu cipele, ili imam visoki rist. I onda je to onak jako veliki problem, a nosim 40-40 kg obuće. Tako da ono već samo, pa dobro, je i nije. A je, nekad je to bilo muška. Nekad je to prije bila muška, muški broj. Znači yeah. Polako počinjelo, od 41 na dalje. Je, yeah, yeah. A još sad moram paziti kak je meni ortoped rekao i probir obuće raditi dobar, a ako hoćete, znate da ako hoćete kvalitetne cipele uzeti, da to i malo više nije. Pa vidiš kak svećenik, kaže mi Falković, da je rekao Mikita, znao bi o kome se radi, ne? Da, pa zato što je malo krstio kao Mik. Dok smo malo prijavljivali za krštenje, bio je... Tako, dobro, bilo je, da, to je bilo po tvojim ovoga, već. Pa mu je onda valjda od toga ostala u uku, da je... Da. Da, da. Mlađarija. Mlađarija, da. Kako ga zezam za Vladu. Rekla Vlada da moramo voditi brigu o demografiji. Da. Ajmo motorista, ajde. Je, baš je stvarno. Da je malo zaspo i sad ćemo ga opet prebuditi. A bomo ga sad čekali. Ok, baš ne znam koliko je pametno. Ako je baš čvrsto zaspo, da ga sad budimo i vučimo dole, gore, ne znam. A ne znam, onda najbolje da produžimo. Mi moramo još isto. Imamo mi te gore, nemamo ništa. Torba je samo bila... Koja torba? Moja torba i ništa, mislim da nije ništa. Tvoja torba je kod tebe. Da, ajmo. Mislim da nije ništa, jedino baki poslat poruku, da li je malac zaspao ili nije. Da, dobro. Ako nije, da ćemo doći po njega, ako je, da ostaje spava, da ga ne budemo. Da, dobro ljudi, zatvaram ovaj vlog. Tako je. I to je to, to je evo to. Jedna slika za kraj i mi se vidimo u idućem videu. Tako je. Pozdrav. Pozdrav.